Zdravo, dragi moji, dobrodošli u moju kuhinju i na moj kanal. Danas pravimo salsa sos, jako ukusan, fin, može da se koristi uz mnoga jela. I ja ovo svake godine pravim, tako da sam evo rešila da vam i ove godine pokažem moj recept. Kao što vidite, za početak ovako zasecite paradajz i poređajte ga u jednu šerpu. Sipajte vruću vodu, pa stavite paradajz da se kuva i kad proključa, kuvajte ga samo 1 minut. Iseckajte 3 paprike i stavite u blender. Evo, paprika treba da izgleda ovako. Sitno iseckajte jednu glavicu crvenog luka, jednu glavicu crnog luka, 7-8 čenova belog luka i jednu ljutu papriku. Ako volite da vam ovaj sos bude ljući, vi dodajte onda još koju papriku više. Paradajz je gotov i sada ćemo ga oljuštiti. Pogledajte vi kako se to lako ljušti. Ja ovdje imam 2 kg paradajza i sada ću ga iseckati na kocke. Evo vidite, naseckani paradajz treba da izgleda ovako. Sada ću u šerpu sipati 4-5 supenih kašika ulja. Dodaću luk. I sačekati da se on malo uprši. Sada dodajem paradajz, papriku, dodaću beli luk i ljutu papričicu, na ovu količinu stavit ću jednu punu supenu kašiku soli i jednu punu supenu kašiku šećera. Stavit ću i jednu kašiku suvog bosiljka, bolje bi bilo sveže, ali ja trenutno nisam imala. Ali ću zato dodati svež peršun. I sve ovo ostaviti da se kuva na umerenoj temperaturi. Na kraju ću vam reći koliko mi je vremenski bilo potrebno. Kod mene će se ovo kuvati na trojku, a imam ukupno 6 jačina. E da, zaboravila sam, možete dodati i jednu kašičicu origana. Evo vidite kako se sos polako zgušnjava. Sada smo negdje na polovini kuvanja. Evo jedan od načina kako možete sterilisati tegle, naravno pored onog u prerni. I poklopce obavezno lepo operite i prebrišite sa alkoholom. Vruć sos veoma pažljivo sipajte u tegle. Tegle dobro zatvorite. Pa ih okrenite naopako i ostavite da se dobro ohlade i da sav vazduh izađe iz njih.
Eto, ja se nadam da vam se ovaj recept dopao. Kada se tegle ohlade, čuvajte ih na suvom, hladnom i tamnom mestu i posle ovaj sos možete koristiti kao dodatak raznim jelima. Sve vas ljubim i pozdravljam i uživajte u mojim receptima. Ćao!